Evo, Aco, ti si u više akcija učestvovao i nekako stičemo s punim pravom utisak da narod, kako da kažem, kuka kad se vodi na kardio šetnju 2 sata i kući, a boga mi na ovakve proteste gde je nešto konkretno, a u okviru zakona onda se ni ne odazivaju. Tako, mi smo pokrenuli konkretnu akciju. Ne mogu da kažem da u narodu nema svesti. Ima svesti, razlozi za hapšenje su naravno krivična dela koja su izvršena protiv Ustava i protiv zakona, počev od Briselskog sporazuma 2013. kada je izvršen državni udar, pa sve do današnjih dana kako se i sam SNS kartel organizovao i sve to narod sve zna. Mi smo pozivali na mrežama oko 490.000 pregleda poziva samo za ovaj dan. Nije se odazvao, znači ja mislim da mi ne grešimo u pristupu zato što konkretne akcije, narodna država uvek konkretne akcije isprovodila. Međutim, narod izgleda navikao na jedan drugi pristup, to ova lažna opozicija vrlo dobro zna i uz pomoć medija oni guraju tu priču. Nalozi za hapšenje su otvoreni, tako da jednog dana ja se nadam da će ti nalozi da se i upotrebe. Ništa. Hvala vam puno.